Dobar dan pratiocima Benchmarka iz Pariza. Benchmark tim je stigao kako bi se upoznao detaljno sa Honor View 20 telefonom, koji će sutra kao europska premijera biti prikazan upravo ovdje. Današnji dan iskoristit ćemo za ovaj preliminarni video kojim ćemo vam najaviti neke od karakteristika ovog telefona. U Parizu nas je dočekalo lepo vreme, sutra nas očekuje prezentacija, a poseban izveštaj ćete dobiti odatle. I to nije sve. Benchmark tim je za sutra u 5.15 popodne pripremio detaljnu recenziju ovog telefona, onako kako i priliči velikim medijima. Verujem da ćete složiti sa mnom, ali i ovaj put koji je kompanija Honor prešla za nešto više od godinu dana je zaista fenomenalan. Kompanija ne juri top modele kojima bi se, da kažemo, suprotstavljala najvećim proizvođačima, pa i svojoj matičnoj kompaniji, već se trudi da nađe dobro optimizovane, dobro izbalansirane modele koji bi mogli zaokupiti pažnju publike. To naravno očekujemo i od View 20 modela. S jedne strane, posao nam je možda malo otežan budući da nećemo reći ništa novo i da se ovom telefonu već sve zna, a s druge strane, opet lepo je imati test na vreme, a mi smo imali priliku da se još pre desetak dana družimo sa ovim divnim telefonima. I da vam, kao što rekoh, sutra, tačno u 5 sati i 15 minuta, prikažemo kompletnu benchmark recenziju ovog telefona. I čini mi se nekako da su kupci počeli da očekuju sa velikim strpljenjem svaki Honor model. Ono što će biti glavna karakteristika ovog telefona jeste nesvakidašnji dizajn, potpuno drugačiji i potpuno svoj, dobar hardver. Imamo Kirin 980 chipset kao u Huawei Mate 20 Pro telefonu. I naravno kamera koja je vrlo, vrlo, vrlo dobra. I to ćete vidjeti. Ovaj telefon će zaista biti karakterističan i drugačiji od svih. I kud bolje mjesto od Pariza da se prikaže dizajn nečega, jer teško da ima ovakvog grada na svetu. I te boje koje Honor ponudio kupcima ovog puta su zaista sjajne. I dolazi ovaj telefon View 20 dolazi u nekoliko boja. Opet, sve ćete vidjeti sutra i mislim da će svako pronaći nešto prema svom ukusu. Pariz ima toliko znamenitosti, toliko različitih lokaliteta da je teško izdvojiti one najlepše i najbolje. Međutim, pored naravno Eiffelove kule, muzej u Luvru, koji se nalazi iza mojih leđa, je sigurno jedna od najposećenijih, a u ostalom unutra je najčuvenija slika na svetu, kao što znate. Onaj ko bi došao u Pariz, verovatno bi mnogo fotografisao i ukoliko se odluči danas sutra za View 20 telefon, taj telefon će mu omogućiti da napravi sjajne fotografije. Ovaj telefon stiže sa Sonyjevim 48 megapiksela senzorom, koji će vam omogućiti mnogo toga. I ono što smo mi tokom testiranja u doduše tih dana osneženom i ružnom Beogradu, sivom, zabeležili kamerom ovog telefona, zaista je sjajno. I nadam se ćete imati prilike u nekom dodatnom video prilogu na Benchu da se na pravi način upoznate sa mogućnošću snimanja kamere Honor View 20 telefona. Evo, stižemo i na Champs-Élysées. Ovdje, recimo, Louis Vuittonu, ako kupujete kofer, košta će vas koliko jedna garsonjera u Beogradu. Ali da se vratimo mi View 20 telefonu. I opciji sa memorijama. Znači, oni koji vole telefone gdje mogu da ubace memorijske kartice, View 20 im se možda neće dopasti. Jer ovaj telefon stiže u dve konfiguracije, 6128 i 8256. A razlikuje se i po bojama. Fantastične boje donosi Honor View 20. Korak po korak došli smo do triumfalne kapije, spomenika, simbola snage francuske države. A što je sa snagom našeg View 20 telefona? Pa rekli smo Kirin 980, ali šta ga napaja? Napaja ga baterija 4000 mAh, koja se na našem testu pokazala izuzetno dobro. Koliko dobro, saznat ćete sutra u 5.15. Stigli smo i do trga Trocadero, ne onog u Budvi, nego ovog pravog. Da kažemo par reći o softveru. Naravno, View 20 dolazi sa Android 9 Pie operativnim sistemom. A ono što nas je posebno iznenadilo jeste da
je izmenjeno ime korisničkog interfejsa koji kompanija Honor sada naziva Magic Interface, čime želi verovatno da napravi svoj dodatni otklon od povezivanja sa matičnom kompanijom Huawei. I eto tako, naše putešestvije današnje po Parizu se privodi kraju i reći je da kažemo koju finalnu reč i postoji li bolje mesto nego kod Eiffelove kule. E sad se verovatno pitate šta ćemo mi u Parizu kad smo vam sve rekli. Pa nismo vam sve rekli i neke informacije i mi iščekujemo sutra da čujemo, jer sve ovo na osnovu čega smo koncipirali našu recenziju i ovo što smo vam danas pričali, to je na osnovu neke naše saznanje. U svakom slučaju očekujemo da čujemo mnogo neke druge informacije koje se tiču softvera prvenstveno, pogotovo softvera namenjenog kameri. Na tom polju je ono radio dosta toga koliko smo mogli čuti po nekim najavama i to nas jako interesuje, čujemo. A opet ćemo pomenuti, ta mogućnost testiranja telefona pre nego što se zvanično pojavi, istovremeno znači testiranje sa nekom beta verzijom softvera kojom smo, moramo priznati, izuzetno zadovoljni. Znači ono što bi trebalo da bude finalni proizvod samo može biti bolje unapređeno i kvalitetnije i brže i upeglanije, što je najbitnije. Nadam se vam se dopao ovaj naš izveštaj iz Pariza. Nahodali smo se poprilično danas da bi vam omogućili ceo ovaj prilog da vidite malo i sve ono što Pariz čini time što jeste. Iz Pariza za Benchmark, Petar Gredelj.